Moj sledeći sagovornik je Aki. Aki, dobroveče. Prvo te pitam, evo, skoro pa sam kraj. Šta ti misliš? Šta je to što treba da ima, da ima neko od vas koji ste ostali u kući da bi bio proglašen za najboljeg farmera? Pa svakako treba da bude kakav je vani. Znači, bez foliranja, da tokom cela ova igra ostaneš kakav si vani, da budeš pravedan. I najbitnije po meni, stvarno, iskreno to mislim, da najbitnije ovde kakav si čovek. Mislim da je to nešto što može da osvoji. A da li misliš da to može da se dovoljno vidi za ovih 100 i nešto? Pa mislim da može, Ogine. 110 dana, 3 meseca, bukvalno ljudi nas gledaju svaki dan, svako zna kako dišeš. Tačno se zna ko je kakav i mislim da je apsolutno ovde presudno. Znači, misliš da je presudno da budeš dobar čovek? Pa, da budeš dobar, da budeš jednostavno kvalitetan čovjek, da si uvijek na strani pravde, da nisi folirant. I to je to, ono, kulturan, fin, normalan i po meni je to nešto što čini ovde ko bi trebao da pobedi. Dobro, druga stvar, ti godice imate poseban odnos, ono prema tebi ima stvarno zaštitički odnos. I vidi se da te voli, ali ti nju voliš toliko i kako doživljavaš vaš odnos? Ne, pa ja Goci ko obožavam. Znam je i pre farme i jako mi je draga osoba. Ja sam ovde rekao njoj milion puta i kad god je uključenje neko bilo, sam rekao da mi je ona kao majka ovde. Tako, i baš je tako i gleda. Znači, takav odnos imam sa njom. Dobro, vi nastavljate znači, druženje i kad se završi farma. Pa da, svakako. To je sigurno, 100%. Dobro, hvala ti, Aki. Aleksandra?